preporuku ministarstva da se mala matura slavi u školi poštovaće osnovna škola Kosta Trifković. Kako kaže direktor škole Milan Spasojević, tako je bilo i prošle godine. To nam je praksa od prošle školske godine po istoj preporuci ministarstva prosvete. Moram da kažem da su prošle godine i deca i roditelji bili zadovoljni, a posle imali su dovoljno vremena da provedu u školi u zabavi. Bili su potpuno bezbedni, imali smo i obezbeđenje posebno, iako u principu nam to nije ni trebalo. U osnovnoj školi Ivo Lola Ribar također će se poštovati preporuka ministarstva. Međutim, postoji volja osmaka da se matura ipak obeleži u restoranima. Ako do toga dođe, odluka će se prepustiti roditeljima. Ove godine imamo preporuku koja je obavezujuća na neki način, da učenici takozvanu malu maturu ili završetak osnovnoškolskog obrazovanja proslave u samoj školi. S druge strane, u urbanim sredinama deca imaju potrebu da to obeleže na drugi način. Tako da oni, ako se za tako nešto odluči, to će biti u saradnji sa njihovim roditeljima, van škole, eventualno posle završetka nastave, da li će to biti subota ili nedelja, neki drugi dan, ja to ne znam, ako se odluče za tako nešto, mi ih tu ne možemo sprečiti. Roditelji su uglavnom zadovoljni idejom da se mala matura obeleži u školama. Tako je i bezbednije, a i manji je trošak, kažu. Po meni je bolje da se u školama slavi. Zašto? Pa zato što je to sad postalo jako skupo i prestižno, dok se kupe odeća, obuća i šta ja znam. Jako skupo, nisu ljudi toliko novčano sposobni da to plate. Pa vidite, moje mišljenje jeste da se slavi u školama, zato što su tu ipak deca mala koja se, znači, treba neka sigurnost za tu našu decu. Jer mnogo što se dešava, znači, u ovim školama i sada bez toga, tako da ipak profesori koji su tu, znači, imaju neku nadležnost nad njima. Bolje nego da idu po restoranima. Mislite, i finansijski i zbog bezbednosti? Jedno i drugo. Sam baš imam sina što završava osmi razred, pa mislim da je pametno. Pametno što je u školi. Rizik je rizik. Deca su sad slobodnija, tako da mislim da je sasvim... Hoće li vam to i finansijski olakšati? Pa, verovatno da hoće. Mislim, ja nemam problema s tim, ali... Mislim da će deca da se doteraju, ali jedino je to možda to plaćanje u tim restoranima, hrane, šta ja znam. Mislim, zaista ne znam kako će to izgledati, kako će to organizovati, šta će jesti, šta će piti, ali verovatno njima je mislim sve jedno gde su, samo da su zajedno, jel? Međutim, treba imati u vidu da nemaju sve škole uslove da malu maturu organizuju u svom prostoru. Osmaci koji kraj osnovne škole budu obeležavali van školskog prostora, moći će to isključivo u organizaciji roditelja i nakon podele diploma.